Ja sam želeo baš upravo da dam neke osnovne informacije na osnovu sinoćne oluje. Videli ste šta je prošlo kroz čitavu zemlju, zakačilo i naš grad i jutrošnjih velikih padavina koje očekujemo da će jedan deo padavina i popodne, ali tako ne, treba oko 5-6 sati. Ono što je važno se kaže da smo imali preko 250 intervencija naših javno-komunalnih preduzeća, 1500 radnika je sve vreme na terenu, počinje situacija da se malo stabilizuje. Imali smo 15 linija javnog prevoza koje su bile obustavljene zbog objektivnih okolnosti i nemogućnosti da prođu ulicama našeg grada. Za sad nismo imali tragičnih slučajeva za informacije koje mi imamo. Ono što bih molio ljude da u ovakvim situacijama prosto budu svesni okolnosti koje se nađe njegov kraj, jer nije čak ni jednako bilo u svim delovima grada, i da zaista prihvatimo nove vremenske okolnosti koje vreme u kojem živimo nosi. Ove superćelijske, se tako nazivaju, oluje, postaju naša realnost. Mi smo, hvala Bogu, čak imali sreće u odnosu na ono što se dešava u regionu poslednje 2-3 godine, pa čak i pre par dana je poplavilo pola Švajcarske, Nemačke. Zagreb je potpuno pustošilo. Za vašu informaciju, količina padavina je bila u proseku oko 55 litara na metru kvadratnom, što je maksimum nekih 60 litara. Ova količina koja je pala u toku noći i jutra je količina koja obično padne u roku od mesec dana. I ono što sam govorio i pre godinu i po dve dana, postoje dva osnovna razloga. Tada su bili problemi i do kraja nepročišćenih nekih odvoda. Taj problem više ne postoji, pošto naše komunalne službe redovno čiste sve naše odvode. Drugi problem je fi cevi koje postoje u našem kišnoj kanalizaciji i ona ne može jednostavno da primi veću količinu kiše. I to nije, ponavljam, slučaj kod nas, to je slučaj svugde u svetu, u daleko, daleko razvijenijim i društvima i bogatijim sredinama i gradovima. I treća je ono što čini mi se da ljudi nekad ne žele da vide, a to je objektivna okolnost da kada se desi oluja i nevreme kako je recimo bilo sinoć, evo imat ćete i snimke, da ćemo vam, da tada na šaht voda koja odlazi donese granj. I tog trenutka se on zatvori. Dok neko ne dođe fizički da ga pomeri, voda ne može da ode i tada u tim praktično malim kotlinama koje se nalaze na putu dolazi do stvaranja velike količine vode. Vi ćete vidjeti snimke gde naši radnici čistoće ulaze, bukvalno ulaze da bi samo pomerili granje, da bi voda mogla da krene. I to su stvari od kojih nema, tu nema rešenja, bukvalno, jer kada je mešavina ovakve oluje i ove količine padavina, u tim situacijama jedino fizički da se dođe da se pomeri to granje. I to smo radili. Imamo slučaje gde smo uspeli da spasimo neke naše sugrađane koji su se zatekli u tim delovima grada gde postoje te depresije ulica, kako sam vam objašnjavao pre dve godine. Pa sećate se da su umirali od smeha neki mediji kada sam rekao da postavimo znakovi, postavili smo i da u slučaju ovakvih padavina prosto ne ulazite u taj deo. Naravno, mnogo je bilo smešno, pa su ismevali i mene i gradske službe kako smo se mi znakovima branimo od kiše, ali ja zaista niti želim, niti hoću se bavim ljudima koji svako zlo i svaku tragediju čekaju da pokušaju na njoj, da više ni ne znam kako da isprofitiraju, nije ni važno. 118 cisterni i transportnih vozila su na terenu, 22 čistilice, 463 komunalna radnika, samo čistoće. 1500 ukupno radnika svih naših službi. Zelenilo Beograd se nalazi stalno na terenu, uklanjamo stabla. Bilo je čupanja stabala, bilo je i automobila koji su oštećeni zahvaljujući tome. Ono što je moj savjet svim našim sugrađanima, da moramo da prihvatimo, kao što sam rekao, novonastale vremenske okolnosti koje postaju sastavni deo naše klime i da počnemo da osiguravamo i naša vozila i
naša ostala dobra, jer to je jedini način da se od ovoga zaštitimo. Gradske službe će i grad Beograd uvek biti spreman. Kažem, što se nas tiče, ja bi se naravno zahvalio svim javno-komunalnim preduzećima. Noćas mnogi nisu spavali, a naročito jutros. Jutros smo od nekih 5 sati praktično svi na ulici i eto, nadamo se da ova popodnevna neće biti u ovoj količini, da neće biti tragičnih slučajeva. Mi ćemo grad vrlo brzo, kao što ga već vraćamo, vratiti u neku normalu, ali još jednom da ponovim, i ova koja je bila najjača u poslednjih godinu i po dana je nešto što je u odnosu na ono što se dešava u regionu, u Evropi, još uvek u nekim granicama, i ja tu stvarno, što bi se reklo, ne bih provocirao Čačko Boga, i da budemo malo realni, da pokušamo da pomognemo jedni drugima i da reagujemo na terenu kada su ovakve situacije i da budemo svesni kada se stvore ovakve okolnosti, kada dođe do vremenskih nepogoda, da tad ostanemo kući i da prosto se ponašamo u skladu sa onim preporukama koje dajemo. Ukoliko ja vam sad neću davati posebno, imali smo situacije na autokomandi Vojvode Vlahovića, Višnjičkoj, tadašnjeg Košćuškog, Galeta Muškatirovića i tako dalje. Naravno, tamo gde se uvek stvaraju najveći problemi, to gde su vam te depresije, gde su uvale, tu se i sada stvaralo. Problem, još jednom ponavljam, najveći kada vetar i oluja nanese granje, lišće, u momentu dok pada kiša. Nemoguće je to. I to lako ona posle voda ode kada neko fizički to pomeri. Kad se napravi bazen od metar, metar i po dva, ne možete da priđete i to je jednostavno realnost u tom momentu. Eto, želeo sam da javnosti to podnesem ukratko ovu vrstu izveštaja. Očekujemo da će se sve smiriti do kraja večeri, uz tu još jednu kišu, vidjećemo koja količina će biti padavina, mi ćemo na nju biti spremni, ali apelujem još jednom na Beograđane da i oni, i to evo apeli naravno na medije, da budemo realni i da se ponašamo u skladu sa nečim, evo sad Nikola upravo kod sebe drži, kad je to doneto? U septembru prošle godine smo praktično predvideli sve ovo što će biti u sledećih 10 godina, ne zato što smo sad mi mnogo pametni, nego zato što su to prognoze i analize vremenskih promena koje se dešavaju i kako se treba ponašati, šta je ono kako i mi i građani treba da se ponašaju, i mi ćemo u skladu s tim i reagovati, ali još jednom kažem, ponavljam i sad u ovom slučaju na Beograđane, a verujem, pošto vidite se dešava u čitavoj zemlji, da će i sad naš narod i građani čitave zemlje se ipak ponašati u skladu sa novim situacijama koje nose vremenske okolnosti u kojima očigledno ćemo živeti u nekoj sledećoj budućnosti.